Sve što ide, pre zaboravi. Mnogo odjednom je mnogo. To peru daje vremena da zapiše. Ne vidim ga, ali ga čujem, tu iza sebe. Tolika je tišina. Kad pero stane, ja nastavljam. Ponekad i odbije. Kad odbije, ja nastavljam. Previše tišine je previše. Ili je to moj glas slab povremeno. Onaj koji dolazi iz mene. Toliko umetnosti i veštini. Uradila sam sve što je poželao. I ja sam želala to isto. Za njega. Kad god bi on nešto poželao, i ja bih. Trebalo je samo da kaže. Kad nije želeo ništa, nisam ni ja. To je bio način da bez želje ne živim. Ako bi on poželeo nešto za mene, to isto sam želela i ja. Sreću, recimo, ili slavu. Imala sam samo one želje koje on iskazivao. A mora da ih je iskazao sve redom. Sve svoje želje i potrebe. Kad bi se ućutao, verovatno je podsjećao na mene. Kad mi je rekao da poližem njegov penis, pohitala bih da to i uradim. Osjećala sam zadovoljstvo zbog toga. Mora da smo imali ista zadovoljstva, iste potrebe i ista zadovoljstva. Jednoga dana rekao mi je da ga ostavim. Taj je glagol upotrebio. Mora da je bio na izmaku snaga. Ne znam da li je time mislio da ga ostavim zauvek ili da se na neko vreme sklonim. Ja sebi nikad nisam postavila to pitanje. Niti bilo koje drugo, već samo njegova. Što god da je mislio put tim, okrenula sam se i otišla bez osvrtanja. Dalje od domašaja njegovog glasa, izašla sam iz njegovog života. Možda je baš to hteo. Postoje pitanja koja vidiš i ne postavljaš ih sebi. Sigurno je bio na izmaku snaga. Ja spadam u sasvim drugu generaciju. Nije potrajalo. Sad kad ulazim u noć, imam neka razna sevanja u lobanji. Tlo je kameno, ali ne sasvim. Da mi je 3 ili 4 života, možda bih nešto i mogla da postignem. Nije mi bilo ni 6 godina kada me uzeo za ruku. Jedva da sam iskoračila iz ranog detinjstva. Ali nije taj iskorak trajao dugo. Bila je to leva ruka. Teško da bi mogao podneti da je bila desna. Stupali smo jedno kraj drugog s rukom u ruci. Jedan par rukavica beše dovoljan. Slobodne ili spoljne ruke bile su gole. Nije voleo da na svojoj koži osjeća kožu nekog drugog. S mukoznom membranom već je bila druga priča. Ipak ponekad bi skinuo rukavicu, tada bih i ja svoju. Prevalili bismo tako 100 metara spojeni ogoljenim ekstremitetima, retko kad više. Za njega je toliko bilo dovoljno. Da je mene neko pitao, odgovor bi bio da su naspremne ruke neophodne za intimnosti. Mojoj nikad nije bilo prijatno u njegovoj. Ponekad bi se pustile. Stisak bi popustio, pa bi se razdvojile. Čitave minute bi prošli pre nego što bi se ponovo uhvatile. Pre nego što bi njegova uhvatila moju. Rukavice su bile pamučne i prilično tesne. Ne samo da nisu izobličavale oblik šake, već su ga izoštravale pojednostavljujući ga. Moja je naravno bila previše komotna zbog godina, ali nije mi trebalo mnogo da je popunim. Rekao je da imam šake vodolije. To je stiglo od ozgo. Sve što znam potiče od njega. Neću ponavljati ovo apropo svega i svačega što znam. Umetnost kombinovanja nije moja krivica. To je prokletstvo od ozgo. Za ostatak predlažem oslobađajuću presudu. Naš susret. Iako je već bio poguren, meni je izgledao poput džina. Na kraju mu je trup bio paralelan sa tlom. Da bi stvorio protiv težu, noge je držao razmaknuto i povijeno u kolenima. Stopala su mu bila sve pljusnatija i okrenuta ka napolje. Njegov horizont bio je tlo po kome su išla. Maleni pokretni tepih, trave i ugaženog cvijeća. Pružio mi je ruku nalik umornom starom majmunu s laktom podignutim koliko je više mogao. Trebalo je samo da se uspravim pa da ga sasvim nadvisim. Jednog dana je zastao i prebirući po rečima počeo je da mi objašnjava kako je anatomija celina. Na početku je uvek govorio u hodu. Tako mi se sada čini. Zatim ponekad u hodu, a ponekad u mirovanju. Na kraju samo kada bi stao. I glas je svaki put bivao sve slabiji.
U želji da ga poštedim toga da sve mora dva puta da kaže, spuštala sam glavu ka njemu. Zastajao bi i čekao da zauzmem poziciju. Čim bi krajičkom oka opazio moju glavu kraj svoje, šaputanje bi počelo. U 9 do 10 slučajeva bilo je to nešto što se mene nije ticalo. Ali on nije želeo da se sve čuje, uključujući i uzvike i pokidane brojanice koje su se rasipale po cveću pod njegovim nogama. I tada je zastao i sačekao da moja glava stigne do njega da mi kaže da ga ostavi. Istrgoh ruku i odoh bez okretanja. 2 koraka samo i zauvek me izgubio. Veza je bila presečena, ako je to ono što je želeo. Retko je govorio o geodeziji, ali smo sigurno bar nekoliko puta pokrili površinu ekvivalentnu zemaljskom ekvatoru, prosečnom brzinom od oko 5 km za dan i noć. Preleteli smo aritmetiku, čitave brojeve s osnovom 3 podignute na kub, ponekad i usred najjačeg pljuska. Urezani u njegovo sećanje, što je snažnije moguće, nakupljali su se dobijeni kubovi. U svetu konverzne operacije u poznijoj fazi, kad vrijeme bude obavilo svoj posao. Ako bi mi pitanje bilo postavljeno u odgovarajućoj formi, odgovor bi bio da zaista kraj ovog drugog izleta bio je moj život. Recimo, posljednjih 12.000 km. Računajući od dana kada se prvi put osvrnuo na svoju zanemoćalost i kazao kako misli da je dostigla vrhunac. Budućnost je potvrdila da je bio u pravu, bar onaj deo nje od kog smo zajedno stvorili prošlost. Vidim cveće pod svojim nogama i vidim drugo, ono koje gazimo jednakim korakom. Tačno je da je isto. Suprotno od onoga o čemu sam dugo i s milinom maštala, on nije bio slep, samo lenj. Jednog dana je zastao i mucavo tragajući za rečima opisao svoju viziju. Okončao ju je rekavši da misli kako gore ne može biti. Do koje mere to nije bilo zabluda, ne umem da kažem. Ja to pitanje sebi nisam postavljala. Kada sam se presamitila da saslušam šta ima da kaže, u oku sam osetila prosev prsnutog kapilara na koji je ovo izgleda uticalo. Ponekad bi zastao bez jedne reči, ili zato što konačno nije imao šta da kaže, ili je imao nešto da kaže, ili je konačno odlučio da ne kaže. Spustila sam se kao i obično da ne bi morao 2 puta isto da govori, pa sam i ostala u tom položaju. Presamićeni, glave se dodiruju ćutke, ruka u ruci. Pre ili kasnije izvukao bi nogu iz cveća i krenuli bismo dalje. Možda zato da bismo posle nekoliko koraka ponovo zastali. Drugi važni primjer je nameći se umu. Trenutna kontinuirana komunikacija s trenutnim ponovnim polascima. Isto i s odloženim ponovnim polascima. Odložena, diskontinuirana komunikacija s trenutnim polascima. Isto i s odloženim ponovnim polascima. Tada je bilo da živim tad ili nikad. 10 godina najmanje. Od dana kada je nadlanicom leve ruke prevukao preko svojih sakralnih ruševina i izneo svoju prognozu, do dana moje navodne sramote. Vidim to mesto na korak udaljeno od vrha, 2 koraka napred i već sam bila krenula drugom stranom padine. Da sad pogledam unazad, on se ne bi ni video. Voleo je da se penje, pa sam to zavolela i ja. Dizao je graju za najstremijim padavinama. Njegova bi se ljudska građa prelomila na 2 jednaka dela. Ovo zahvaljujući skraćenom donjem zbog slabosti u kolenima. Na padini, u ravni, jedan na jedan glavom bi doticao zemlju. Čemu imao da zahvali na takvom ukusu, ne mogu da znam. Ljubavi prema zemlji, bezbrojnim mirisima i bojama cvetova. Ili grubljim zakonitostima anatomskog reda. Nikada nije postavio to pitanje. Čim se do vrha stigne, avaj, opet dole. Da bi s vremena na vreme uživao u pogledu na nebo, pribegao je okruglom ogledalcetu. Pošto bi ga zamaglio svojim dahom i uglačao na cevanici, gledao bi u njega tragajući za sazvežđima. Evo ga, uzviknuo bi kada bi spazio liru ili labuda, a često je znao i da doda da mu nebo izgleda uglavnom isto. Mi ipak nismo bili u planinama. Dešavalo se da na horizontu razazna more, čiji nivo kao da je bio viši od onog na kom smo se nalazili.
Da li je to moglo biti korito nekog velikog jezera čije je voda isparila ili je odozdo bila isušena? Ja to pitanje nisam postavljala. Ostaje činjenica da smo prilično često nailazili na ovakvo uzvišenje od svojih 90 metara visine. Nevoljko sam tada dizala pogled i obrisi sledećeg pojavili bi se na horizontu. Ili bismo umjesto da se udaljimo od onog s kojeg smo upravo sišli, ponovo počeli da se penjemo. Govorimo o našoj poslednjoj deceniji sažetoj između dva opisana događaja. Zaklanja one koje su je prethodile i koje su je svakako nalikovale kao vlati trave jedna drugoj. Tim opkoljenim godinama razumno je pripisati i moje obrazovanje. Jer ne sećam se da sam išta naučila u onima kojih se sećam. Ovakvim rezonom umirujem sebe kada me zaustavi sve ono što znam. Scenu za svoju sramotu postavila sam blizu samog uzvišenja. Suprotno tome odigrala se na ravnom i u velikom miru. Da sad pogledam unazad, on bi bio tamo gde sam ga i ostavila. Neka sitnica bi mi ukazala na grešku koju sam načinila, koje greške uopšte i bilo. U godinama koje su usledile, uvijek je postojala mogućnost da ga opet sretnem. Tamo gde sam ga ostavila, ako ne negde drugde. Ili da ga čujem, kako me doziva. Istovremeno sam držala da je na izmaku snaga. Ali nije to dolazilo iz moje nezahvalnosti, jer moj se pogled skoro uopšte nije podizao s cveća, a njegov glas se istrošio. I kao da to nije bilo dovoljno, ponavljala sam neprestano da je na izmaku snaga. Zato mi nije trebalo mnogo da sasvim prestanem da računam s tim. Ne znam kako je vreme sada, ali u mom životu večito je bilo umereno. Kao da se zemlja s proleća prepuštala odmoru. Razmišljam o našoj hemisferi. Iznenadni pljuskovi preplavili su nas, bez primetnog zatamnjenja neba. Da on nije spomenuo kako ni daška vetra nema, kod mene bi to prošlo neprimećeno, taj vetar koga nema. Oluje koje su prošle. Pravedno bi bilo reći da nije bilo ničeg što može da zbriše. I samo cveće bilo je bez tabljika i slijepljeno sa zemljom poput lukvanja. Ne bismo s ovim mogli da zašarenimo svoj rever. Nismo vodili računicu o danima. Zato što uopšte iz tigog do 10 godina možemo da zahvalimo kilometraži. Ukupan broj kilometara podeljen sa prosečnim dnevnim razdaljinama. Tako mnogo dana. Podeli. Kakva prilika ta noć u oči sakruma. Pa još jedno peče u oči moje sramote. Dnevna prosečna, uvek ažurirana. Oduzmi. Podeli. Noć. Duga kao dan u ovom beskrenom ekvinociju. Ona padne i krećemo dalje. Pre zore već nas nema. Stav u fazi mirovanja. Prepleteni natroje presamićeni. Drugi prav ugao kod kolena. Ja s unutrašnje strane. Prevrnemo se kao jedno kad on izrazi želju. Osjećam ga noću priljubljenog u sebe u svoj njegovoj presavijenoj dužini. Nije to u tolikoj meri bilo spavanje koliko ležanje, jer mi smo hodali u polusnu. Rukom koja je stajala od gore, dodirivao me gde god je hteo, sve do određene tačke. Druga je bila upletena u moju kosu. Mrmljao je stvarima kojih za njega više nije bilo, a za mene nije moglo biti. Vetar u nadzemnim stavljikama, senka i zaklon šuma. Nije mu dato da govori, u proseku oko 100 reči na dan i noć, ukupno jedva 1 milion. Bezbrojna ponavljanja, uzvici, premalo čak i za površan pregled. Šta je uopšte znamo ljudskoj sudbini, više znamo rotkvama. Prema njima je gajio naklonost. Kad god bih opazila neku, bez oklevanja bih to i rekla. Živjeli smo na cveću, toliko namirnicama. Zastao bi i bez naginjenja zgrabio punu šaku latica, pa bi ih žvakao. Njihov efekat je uglavnom bio smirujući. Uglavnom smo bili smireni, sve više i više. Sve je bilo. Taj pojam mira potiče od njega. Da ne beše njega, za mene mir ne bi postojao. Sad ću izbrisati sve osim cveća. Nema više kiše, nema više uzvišenja, ništa osim dvoje koji se vuku kroz cveće. Dosta su moje stare grudi bile pod njegovom starom rukom.